Napadni ga je! Joj, kako se povlače, joj! Aj, idi na njega! Kako? Joj! Šta je sad? Izbi! Pa daj, pa brže malo je! Izbi to! Tako! To! Pa šta radiš, ej? Gle ovo, ej! Ma to, ajde! Joj, da je prošla! Ajde, idi! Penal! A penal je! Joj! Pa joj! Ajde! Igraj, daj, ne, vraćar! Izbi to! Probi, ajde! Ajde tako, gore, jeb! Joj! Di se oni opet vraćaju, ej! Ne! Dole, tako! Ajde, daj, probi to, probi! To! Ajde! Ne! A ti je zaleđe! Ma ne! Ne! Ma igraj, tako je! Čisti to! Ama samo gledaj loptu šta gledaš njega, je! To! Prva! Ne! Ma igraj lijepo! Daj sad ćemo malo, Pa ne mogu, sad ćemo da vidi gol! To! Pogledaj, čisti gol, ej, ma čisti gol, ej! A pucaj, zabi ga, daj, jeb, šta se boje šutirat po golu, je! Pa ne mogu vjerovat! Tako uzmeš loptu i igraš, je! Pa gledaj u njega, ej! Ajde, probi još! Daj dug! Pa daj mu for dugu! Maja! Ovo nije normalno, ej!